Hvala vam što gledate Glory Days, dobrodošli u još jedan Glory Days klip, to je sad Glory Days. Da. Ajde, objasnim klip. Pre par mjeseci ste vidjeli da je Glory Days nas oblačio, tako da ovog puta Jana i ja oblačimo ovog puta umjesto Moce Stepu, a Jana opet Čaleta. A sada će vam druga ekipa objasniti koji je izazov, jer imamo jedan izazov u ovom klipu. Kao i prošli put, danas smo Jana i ja par. Ista ekipa, pobjednička. Ista ekipa, da. Ona mene sad oblači, a kao što je Stepa rekao, imamo zadatak. A taj zadatak je šta, Jana? Taj zadatak je da se obučemo kao pripadnici neke određene nacionalnosti. Na kraju će žiri da pogađa kao koja nacionalnost smo obukli našeg partnera. Tako je, tako je. Ja se nadam da ću ja biti neki Afrikanac. Imam svašta gore smišljao za tebe. Da ti vratim za onaj prošli klip. Ako ste gledali, znate o čemu pričam. Ajmo. Ljudi, mi smo odlučili da malo ovog puta zabiberimo situaciju, tako da idemo u piramidu, toga se Stepa setio logično. A čekaj, samo te pitam, što ću biti? Koja je nacionalnost? Nacionalnost? Pa Italijan. Italijan? Zato što Stepa, ja sam mislila da ja njega obučem onako u neki džemperić, neki tako duksić pa ono pozadje da se veže, pa nešto tako vrrrrr. Ali smislit će možda mi još nešto bolje padne na pamet, iskreno, kako prolazi vreme. Ne. Ti mene rasto profilišiš zašto su Italijani niski i ti si htjela da ja budem Italijan zašto sam nizak. Ne. Sigurno je tako. Ne. Ovaj... That did not happen, ali ćete vidjeti kako će ispasti. Pa što bi bilo dobro da Čale bude Japanac? Ja mislim, ne Iranac, Bože. Iračanin. Irac. U suknicu zelenu. Joj, zamisli to mogu... Znači ti to. Beži bre, neću to. Ovo molim te, to molim te. Suknica i oni kao... Ali to bi pogodili za sekund. Pa dobro, nije fora da se... Da. Znaš? Da. Dobro, idemo u piramidu. Zašto piramida? Evo, zašto sam ja smislio? Zašto svaki put idemo u neki tržni centar? Da. I uvijek je isto... Ajde da vidimo da li može u piramidi, ako ne može jebi ga. Ako ne može, idemo u galeriju. Idemo u Delta City. Na dobro poznato mesto, a to je Tržni centar galerije, jer je to jedino mesto koje znam gdje se nalazi svaka prodavnica. I da smo i mi prošli put bili. Da, apsolutno bili smo i prošli put. Ja u glavi imam ideju da Čaleta želim da obučem kao nekog Amerikanca. Sad, nemam određene prodavnice koje bi posjetila, ali šetit ćemo se u krug i naći ćemo nešto dobro. Ali može i ako usput vidim nešto bolje, može i to odlučiti. Možda je bolje to nešto drugo. Vidjet ćemo. Čisto zbog klipa, ali eto, odgledajte kako ćete vidjeti. Tara, doveo sam meni tu piramidu. Meni je prvi put u piramidi, moram da primetim da nije piramida. Započinu. Prate, piramida ti je tamo, razumeš? Ima krov i kao piramide. Ja sam Full. Ovo je. Ovo je, znači, predstavi se. Una. Ja sam Una, Darina, mlađa sestra. Mlađa sestra, imaš mlađu sestru? Vidi ga diskverda, Mi ćemo tebe bre da... A čekaj, ako me obučeš, ovo iz Beča. Hoćeš iz Beča da to obučeš. Ili kao Crnogorica iz Beča. Da, to. S obzirom na to da je moj prvi put u piramidi, ja se stvarno oduševljavam svim mojim bojama koje vidim. I... Šta je problem, brate? Šta? Što nema ništa italijanski. Da. Evo, the end is... Brate, to je samo... To je vidi, ovo bi ti dobro stojala. Mora da bude šik. Šik. Razumeš? Šta mi da je vibe italijan, ako... Šta? Bež pantalone. Bež pantalone? Bež pantalone, nisam bi dobro došla. Evo otkučena košulja, ako neka. A čekaj, ljudi. I ono, nekogučena. I onako vezano, vezan džemperić. To. Uff. Dobro, italijansko je lako. E da, nismo vam rekli, subscribe-ujte se na kanal. Da bi... Ili subscribe na kanal, to je odlično. Tako je. Jo, molim se da smo iz 19. veka. Evo, 19. vek. Italijan iz 19. veka. Neću. Ovo je Skandinavija neka. Pa da si nešto pitaš? Dobro, to što kažem. Ti mene oblačeš. Sad ću ti objasniti šta je piramida. Gledaj sad ovo, sad ću još. Dođi vam. Kapiraš? Aha. Dobro, ok. Ipak ima opravda. Ipak ima piramide. Usput nismo rekli, ali svako od nas ima po 100 evra i to je budžet da se obučemo. Tako da valjda za 100 eura moći lijepo da se obuče. Mislim da će moći, iskreno. Ako si ti uspeo mene za 100 eura i to fenomenalno da obučeš, mogu ja tebi. Jano, molim te nemoj. Možda ipak odlučim da Čale bude Španac. Vidi ovo, a i ona tamo je dobra. Dobla i ovo bordo. Mogu ja da probam više komada. Bordo mi se više sviđa. Mogu ja da probam više komada. I ovo, a? Trebam. I šešir. Ništa, skida i šešir. Skida i šešir i izgledam ko... Ja bi... Šta, ti bi cijelo, a? Odmah da se za... Ja bi stvarno dala cijelo, ali ajde kao nek bude da ja. Ajde.
Ajde. Ali uzet ćemo sigurno šešir. Ale nosi broj 44, prva stvar koju sam uhvatila. 44, lepo se ja ovu. Glešno su dobre, joj. Joj, majko moja. Ljudi, da li će Ana da mi vraća za ono od prošlog puta, samo da me maltretira, ili će stvar da me vuče, ja ne znam šta da kažem. Vidjet ćemo. Ali... Pušiš svoju cigaretinu, još mi nisi našla ništa i piješ piće. Da. Ha, a kako te uvotim s kamerama, ne znaš šta da kažeš. Ne, nego sad ćemo da idemo lepo na normalno mesto, s obzirom na to da ovde ne mogu se snaći. Ovde jer ja ne znam gde je šta. Nema ovde Zara, nema ništa. Znači, ovde ima odelo ovako, pritom se zatvara vrlo brzo. I pošto je ovo egzotično mesto, mi smo došli da popijemo cveđeni sok. Italijan. Italijan Louis Vuittonu, brate. Italijan Louis Vuittonu, nije šala, uopšte se ne šalim. Brate, nema, ovde se sve gasi. Gotovo je, gotovo je, nema ništa, ništa od ovoga. Malo smo zakrcali u piramidu, ja sam očekivao da ovde nađemo nešto. Našli smo samo Gucci, Patek, male su. Louis Vuitton. Louis Vuitton, da. Louis Vuitton, ali uglavnom da ovde, uglavnom su sve odela. Da. Dobro. A što? To da budem Italijan, što da ne budem... Hoćeš da ne budeš Italijan, nego Irac, pa da... Iračanin. Iračanin. A kao teroristu ga obučeš, ono, najgore. Pustim rad. Šta je, ovo boli me kurac, ovo nije Amerika da me canceli. Canceled. Vidjet ćemo, Steve, možda budemo dobili neku novu inspiraciju, tako da možda ne bude biti Italijan. Jer to jeste malo onako dosadno, ali ne možda pogrešiš tim, realno. Ako bismo te obukli kao Iračanina, onda bi to bilo mnogo zanimljivije, ali možemo da probamo, pa da vidimo kako nam stoji. Ajde, čale. Da može neka majica, barem ispod. Ne, meni se baš sviđa ovako. Ne, pogledaj šta liči. Ne, jel ti znaš da Ibica nije spremna? Nije spremna za ovo. Gay bar nije spreman za ovo. Ne, izlaš kao milioner sa jahtom, koji je pošao u... Bez majice. U Šuaja Ibici. Janu majicu, molim te, evo imam ja belu majicu. Imam ja belu majicu. Ovo treba boja letni fazon, jer ćeš ti ja plaći da nosiš majicu, bit će ti vruće ako imaš majicu. Zmijsko telo se providi, ugodilo. Zato. Još vidite to važice, čale, 10/10. Znači mi se ovo zapravo mnogo sviđa. Šta misliš da pređemo mi u bakino, ovo što je baka strikala? Ajde, probaj to, da vidimo koja košulja je bolja. Ja mislim iskreno, papuče, ugodilo. Ja mislim da iskreno odmah možemo kupimo outfit. Misliš? Da ne moramo ni da tražimo druge. A ne moramo, možemo dalje, ja. Možemo dalje, možeš ti bolje od ovoga. Možeš ti bolje od ovoga. Ajde, viš, ovo mi je već... Kada sam s Jorganom. I Jorgan. Meksikanac. Meksikanac slash španac, hvala ti samo flaša tekele. Ovo mi je već bolje, mislim, zato što se ne providi toliko. Još ne mora, ali meni se ovo košulja iskreno simpatičan mi je. Da, ne bi ja nikad nosio. Da vidim, lupam da smo na nekom beach baru i da vidim nekog dečka ovoj košulji me bi se svidala. Da ti broj manje možda. A može li fore da je... Ne, papuče. Papuče su i dalje... Čekaj, papuče su mekane, udobne. Mogu bi ja počem papuče da nosi. Ali ovakve, molim te. Pa dobro, šta mi fali? Jano? Mislim, ja nemam pravo komentarišem, ja stojim u leopard suknji, tako da... Da, da. Što najgore, meni se sviđa. Pa stvarno. Koliko god... Ali koliko god bilo... Nisam očekivao, ali... Zapravo... Dobar vibe. Kap, ovo, manje više. Ali kao, košuljica i šorc, meni top. Pazi, ja bi išao dalje, da li ćeš nešto kretenski, što najgore, šorc je dobar, šorc je fin, laganje, letnji. Sad ćemo još malo da odemo do nekih prodavnica, možda nađemo na nešto bolje, ali... Znači, sad imamo jednu odemo kombinaciju. Ovu ne, ovo ja ne bi. Ovo je, zavisno se sve. To je bila samo zajebancija. To mi je drago da čujem. Znači, za sad ima ova jedna, a čekaj, koja sam nacionalnosti sad? Španac. Sa ovim. Pa meni su iskreno neki Španac ili Meksikanac. A mislim, na isto dođe. A dobro, ništa, ajmo dalje da imamo kako ćemo propasti. Ajde. Htio sam kažem da smo došli u Delta City. Da, došli smo u Delta City i dobila si tu Zaru koju si htjela i sve, ali pa i dalje ostajemo na italijanskom. I dalje ostajemo na italijanskom. Okej. Okay. Ali još uvijek nismo ušli na jednu radnju, tako da potom potom. Tako da, e, ali pazio, Martini Vesto. Ja pojma nema šta je to, ali zvuči kao da je italijanski. Ne mora da bude italijanska radnja, idemo u Zaru da ima što ima u Zaru, znači to je ono... Zara je španska radnja, da znate. Subscribe u Crna Kama. Pa sad smo došli na ideju da Una slavi rođendan 11. da slavi ovdje. Ovdje će da slavi rođendan. 19. šalje se, 19. rođendan će slaviti ovdje. Tako da ona će da uđe ovdje, sad ću se dogovorimo sa njima i onda će ona slavi rođendan. Koji je kada? U... Oktobru. Svaki godine ili? Svaki. Svaki godine u oktobru će ovdje dolazi. Dok god bude živa.
Pun gas. Vidi, znači, proćemo da te obučemo nekog Meksikanca ovako. Providno. Sančo. Brate, bradavici će mi sve vide. Da. To je treba. Mi se to znači, sviđa. Ja mislim da je ovo prva opcija. Još uvek tražimo sebe, to jest tražimo koje smo nacionalnosti, to jest koje stepa nacionalnosti, ali za početak ovo mi jako prvo... Ali od za početak je Rumun. Za početak, ne znam. A čekaj. Imaš neku belu verziju. Bela verzija mi je još bolja. Da. Ne, bela verzija koja bi baba štrikala, katastrofa. E, sad. Čekaj, tvoj dečko bi obukao na keca ovaj peškir. Ne bi. Gde ne bi? Ajde, kume, javi se u komentarima, da bi obukao. Ne bi. Pa ćemo da vidimo što ćemo... I, samo, moram vam kažem, ušli smo u H&M, za žene ima 5 miliona kvadrata, za muškarci ima tipa 4 kvadrata, ali ti 4 za muškarce su stvarno lepi, a za žene su ko na pijaci nekoj. Tako da, muškarci, možda nas je manje, ali smo bolji ljudi, to je ta pouka. Ljudi me slušaju s strane, razmišljaju šta priča. Da, bukvalno ima 3 čoveka u ranji, svi ga slušaju kao da drži govor. Svi. Prešli smo dalje, Jana traži dalje. Ovo, koliko god loše izgledalo, bilo mi je dobro, barem druga odelna kombinacija, Jano, vruće je za to. Pa nismo odlučili godišnje doba. Razmišljam sad, možda da probam na neki fazon nekog Rusa, neki dizelaš onako, da imaš neku šuškavu trenerku, kožnu jaknu, brze naočare. Mislim da bi ti to dobro stalo. Znači, ja imam da kažem da Stepan ne kapira da on nema pravo glasa i da je njega oblačen mod. Znači, danas ove cokulice, sandalice, mislim da je njega prava stvar. Odličan izbor, a ovo će biti gore. To nam je jedan outfit, a sad ćemo da izaberemo još neki ko bi trebao, ili da postaneš moca. Ovo ti je zapravo ono što bi moca nosio, ovo. Znači... Da nije seljak. Da, ovo bi moca nosio, inače... Samo se plaši sandalica, ali inače ovo bi on pokolo moca. Plaši se moca se probudi noću i vidi sandale, plaši se. Oj, pazi, košulja, pa ne može ni košulja. A vidi sandalice kako su... Ma treba te ubiti za to. Znate koji outfit sam izabrala? Znači, znate koji outfit? Od glave do pete. Nemojte, molim. Ajde, šta nemojte, molim vas. Znači, mora. Da li ste spremni? Grand reveal. Daži. Ne mogu papuče zato što su... Znaš, ali zamisli. Šta mi radiš? Daj, molim te. Ovo, brate, nijedna Italija ne nosio. Te, brate, si... O, ko kupi? Znači, treba ubiti ono ko je napravio ovo i neko ko kupio ovo. Znači, idi malo tako. Najgore, vrato bi neko mogu to iznesio. Ne ja, ali neko bi. Wow. Ni morao vidjeti kakve su ove sandalice. Ali mogu da ih otkinem. Pišta ću. Da. Tara, molim te. Ne. Pomogu ti. Vidjet ću da ostane milosrdno. Molim te. Molim te, nemoj ovo, samo ovo ide okej. Ovo, nemoj, molim te. A papučice? I papuče su okej. Okej si papuče, samo moj broj da budu, 3 broje manje. Ovo nam je, dakle... Jedna od opcija. Idemo dalje. Nije nam jedna opcija. Jana je našla sljedeću odjelnu kombinaciju, to je majica, forac, jakna, ova i ove neke farmerke. Više mi se sviđaju ove farmerke. Sada ti se razmišljamo gdje tamo. Dobre su, ali ove se slažu uz jaknu. Viš, na brown su. Da. Kako na brown. Da. I da ga razbijem sa plavom. Ludilo. Ali moramo još jedan detalj da naćemo. Šta vi mislite kao? Dodali smo par detalja, a to su... Naočare, patikice i torba. Prava ruska priča. Prava ruska priča. Možda si trebalo ovaj nes. Pod mišku. Odo da probam, pa ćemo da vidimo kako izgledam kao ruk. Jano, ovo ti je možda do sad najgore. Da, izađi da vidimo. To si rekao i za prošlo. Pogledaj nešta liče. Nauče, nisam mogu da izvučem, ali evo, zamišljam. Zanimljivo, predobro. Izlaš kao... Ne mogu da vidim, da razmislim da si Nemac ili Rus, ali tako... Taj neki... Gej u ovom trenutku jesam, to je moje mišljenje. Ne. Izlaš kao dizelaš. Jano, dizelaš sa... Pogledaj ovo, ovdje može ruska raketa da stane, a ne... Mnogo su dobre. Ne bi ja ovo, ne bi. Ford majica kakva je, može malo kraća. Još da je uska, bi bila dobra. A meni se torbica mnogo sviđa. Torbica baš dodaje onako luku.
šta mu dodajem? Dodajemo gas. Ćemo dalje, a? Molim te dalje. Molim. Ajde, možete učinim uslugu. Ajde, neću ovakav, zavisi ovakav, mora se kreći. BG u ovo prvo, saplešu se. Čagor, meni se pantalone mogu sviđaju. Meni ne, saplešu se, oči. Ali ne, ovo mora otvoreno da bude. Ajde, ide leto, tako da preskočit ćemo ovaj outfit zato što ima kožnu jaknu. Bravo, bravo. Samo zbog toga. Bravo, bravo. E, a patike kako ti sviđaju? Patikice... A? Ozbiljna prijatelja. Mislim, ako pustimo ovo, pokriće patike. Da. Tako da moram. To je poenta široke farmerkice, samo da malo... Da prekriju jezik na patici. Ja mogu i boz da hodam u ovom slučaju. Ne bi ti se videlo stopalo. Baš to, ništa. Idemo dalje. Ti jedno smišli sljedeći, ajde Rus. Ne, ja ne bi Rusa. Dobro. Smišli sljedeću, možda ode... Imamo Rusa Španca, vidjet ćemo što je sljedeći. Rusa Španca. Možda ono što sam zapravo htjela, to je neki Amerikanac. Vidjet ćemo, ne znam gde ćemo to naći, ali... Sad ćemo smisliti. Ste, imamo novu kombinaciju. Dobro, ovo je baš italijano. Ovo je bolje. Ovo je baš italijano. Ako to uklopiš, može biti italijano. Tako je. Znači, sada idemo na neki, trebamo neki detalj. Neki detalj koji će zapravo mnogo da doprinese ovom. Hoćeš da odem do zlatara nekako? Da. Dijamanti, pravi dijamanti mora. Znači, sad ćemo da vidimo koji od ovih lančića bi mu najbolje pristao i šta ćemo dole, a to ćete vidjeti kad budemo bili svačanici. Kako je? Mogao bi čak i da zamislim sebe ovako nekada, ali nemoj da uguram malo su. Pa sam ti rekla da uzmeš veći broj? Da. A? Realno si sladak si, znači sladak si baš. Znači, realno možeš. Vidite taj materijalčić, ovo je skoro slatko. Još bih ti ja nešto pozadi zavezala. Da, lako kao naš. Da, to mora. Ali ovo mi je, što kaže, baš za golf. Nije, baš i, jel ti ovo radi na italijano? Pa radi me na mafiju neku. Na mafiju neku te radi? A gdje što si sladak kad ti lepo stoji ovo? Nisam lepo stoji. Na kako ti lepo stoji? A da, što sam ja jako lep dečko. Da, nisam nenormalno lep i onda mi to lepo stoji. Ali inače ovako ti ovo lepše ti stoji nego... Nego šta? Ajde čujem, nego šta? Nego... Nego moje? Da. Čekaj, ja nosim običnu majicu i obične farverike široke i to... A šta je ovo neobično, znaš to, najobičnije? Nije neobično, ovo je obično, Stepo, nego ovo ti ne nosiš obično. Ne, nego, ne znaš šta mi je ovo, previše sofisticirano za mene. Ja sam rekao mlad i sve, a ovo mi je nekako kao mlad, ali pička. A ovo kad ja nosim... Dosta. Ne, pa ne, mlad, ali pička, eto tako. Vidite, da. Kao da je mlad, ali pička. Znači, ovo mi je mlad, ali pička, a kad obučem normalnu majicu, ono, mlad, možda sam, ali to je u moje glavi. Na svačju sreću nema pravo izbora. Idemo na sljedeći outfit. Evo ga sljedeći outfit. Katastrofa. Vidite ga kako je... Sad ću to vama da pokažem. Brate, ovo je katastrofa. Znači, ovo je katastrofa. Taj, znači, a vidi, da bar nije, ovo je V, možda bi i bilo nešto. A vidi ga sa V, vidi ga sa V. Pantalonica bih možda promijenila, ali šta... Daj tu, molim te, neko upne mi ovo. Molim te, odvrtno mi. Ono mi je okej bilo, ovo je odvrtno. Vidio sam ti kao neki devito. Šta sam kao devito, kao terpe sam neki? Pa to ti je to italijančić. Nije ovo italijančić, možda manje da bude, ne znam, brate, baš mi neko... Ne, pa treba široko da bude, si ti normalno. Šta treba široko? Pa treba, vidite ga kakav je. Meni je ovo tako odvratno, ono prošlo je moglo. Ovo je katastrofa. Kao što sam rekla i prošli put. Šta se? Da se ne pitaš. Ne znam. U mojim rukama, u moje si šaci. Jebi se bre, ne sviđa mi se, proto je gledaj na šta liče. Gledaj na šta liče. Idemo dalje ljudi, idemo dalje. Ono prošlo možda mogu. Vidite ga kakav je. Ne, moj da me gledate ovo kakav. Dalje, da. Buru i sve čale. Jel ti tu ideš ka kasi? Ne, dobro. Ja ako kupim kasu, ti stoji sa odićem pored. Ne brin se, neću ovo. Ti moraš odlučiš, ne ja. Ja sam mislila ti se mnogo svidjela pa da si htjela sam sebi da kupiš. Ne. Jano, idemo dalje, nemoj, bežimo odavno. Beži ka kasi. Jano, molim te, nemoj. Molim te, nemoj, znači... Mnogo su dobre. Daj one Ruse, ono... Ja samo ne znam u šta bi ovo se dostalo, u koju nacionalnost. Ovo je neki, ne znam šta. Ne, to ide na posebno, to je rich old money stil, to je univerzalno. To i ono rusko. Htjeli smo od patike da napravimo kasinu. I mislim da su savršenu stvar napravili. Da, ali... Mnogo bi ti dobro stajalo. Pre bi mi stajalo, Jano. Pre bi mi ovo rusko malo prestajalo nego to, a ono rusko je užasno. To i ova Texas jaša. Dobro, Texas jaša, okej. Okay. To je okej, okay. Ove patikice, ovo đubre da ih baci. To i ove su isto mokasina patika. Te su mi lepše. To da, ali opet su loše. Loše
Dobro. Loše sam se izrazila. Stigli smo do dijela kad Jana već počinje da šara i odlučila se za neku turistu, taj je univerzijalac. Znači, ovo bez rukava, užas, kačket i ovaj šorcić i u potrazi za sandala. U potrazi za sandalama, sad ja bi možda ovaj mi kačket možda više ide. Ovaj. Nadam se da neće dati sandale. Jer ako nađe sandale, to će biti pakleno. Pakleno. Tako da. Tara, ako ubacim moj štapić u kantu, lupim tu glavu pesnicu. Može? Deal. Ok. Da li će? Preživjela si. A, sad sam ubacio. Si vidjela? Subscribe-ujte se na kanal, došao je moj brat, veliki. Gospodine. Molim te. Šta si htjela reći? Mene malo iskreno nervira što imamo kao izazov, jel te da obučemo, da se obučemo kao neka nacionalnost, jer smo mnogo ograničeni. Jer realno, možeš da budeš obučen kao Italijan, kao Španac, Amerikanac. Ali iz razloga zato što prodavnice nemaju ništa drugo. Da, ali sad u svim prodavnicama ide leto i sve su onako pleteni, neki kompletići, to uopšte nema raznovrsnih stvari. Šta misliš, da ćemo, izvini što te prekidam, da ćemo isto da se obučemo sepija, mislim kao ista nacionalnost? Pa ne znam. Jer pazi, moramo da pogodimo, ako je ovako ograničeno, jedino ako Stepa nije otišao sa Tarom u second hand gde možda nađeš sve. To da. Znaš, donekle ja mislim da može, velike su šanse da budemo isto odeveni. Da, ali ja bi tebe obukla onako kako se Stepa inače obukla, kako Stepa voli da se obuče, to je taj neki američki fazon, široke pantalonice, oversized majice i to. A ne verujem da će Tara baš njega tako da obuče. Da, ona će da mu promeni. Da, jer opet mi treba da pobedimo, treba se takmičemo koji outfit je bolji. Koji je bolji ili... Dobro, da, što najgore realno, da. Realno, koji je bolji, mora i to. Koji je smešniji ili koji je bolji, ima postoji razlika. Ja mislim koji je bolji, kao koji je stvarno bolji. Aha, koji više meni leži. Da. Da. Znači idemo u afričko pleme. Vraćamo se na Rusa. Pronašli smo Italijano naočare, ali njih ćete vidjeti tek kasnije. Sad idemo po još neke aksesuare. Našli smo outfit koji će definitivno Stepa obući. Sada tražimo neke onako dodatne delove. Tako da, stay tuned, šta da vam kažem. Sad ću dosim vas da pogađate šta su. Trenutno imamo ove patikice, ove kačke i bele farmerkice, ruske. A vi pogađajte u koga me Jana oblači. Sad ćemo majicu da nađem. Sad ćemo. Neku pravu. Pravu, a? Dolazi do promjene. Majica zamenjuje se sa džemperom, ja bih rekao. Da, ovo mu dođe neki... Da, ali neki što manji broj. Da bude... Hoću mu deči da... Da bude što uže. Hoću mu deči... Meni teško da bude to usko, ali... Zašto ovdje ima samo jedna veličina? Šta kao ovaj džemper se kupuje inače? Ljudi. Nema, tražimo i dobit ćete na kraju kako izgleda. Sad ljudi malo vidite mene, pošto nema zavese, ali ajde ćale. Vidite moj patik. A, ne vide se još uvijek. Na kačket. Sada ćemo klempa u ovome. Mnogo me zanima, čekaj, mora se vidjeti print na kačketu. Okej, print na džemperu. Bele. Uske pantalone. Podvrnute. I fake Balenciaga patike. Šta vi mislite? I fake Givenchy jumper. I fake Gucci kačke. Šta vi mislite? Ko bi se tako obukao? Ko pravi fake stvari. Glavni onako. Hint. Glavni I nisu svijet. Surdulici. Ele, ajde, imate 3 sekunde pogledajte pa mi govorim. 1, 2, 3. Ja sam Turčin. Ja sam Turčin i nadam se da neću biti Turčin. Ali, dobro ti stoji. A što na igru, da, okej, samo što je meni nešto mi previše seljački. Baš sam ono ultra seljak, ja se izvinjam. Ne mogu te obučen kao Turčina da bude da izlaš. Ja se izvinjam ako se neko ovako oblači, ali ovo nije za mene. Ja ne znam da se neko ovako oblači. Ma mora, neko da ima, neko mi prodaju ovo, znaš. Ne, ali verovatno prodaju pojedinačno stvari, ne prodaju... Ovaj celokupan outfit, ali mogu bi da im preporučimo... Ovaj celokupan outfit im baš ide nekako. Ima da im preporučimo da ovo stave na lutku na početku prodavnice. Pa što najgore, neko bi došli u sezonu. Da. To je to. To je to, ne moram dalje tražim. Daj se lutki.
Ovo mi je bolje od Rusa, iskreno, ali dalje mi je Španac favorit. Znaš, najgori meni je Španac, god onaj ogrtač imam, ono debelo. Mogu je bolje od fake, Givenchy-a. Ajde, vidjet ćemo. Šta je sljedeće, znaš? Sljedeće, nijem ideju. Imaš šans. Ima. Evo, Tara, vidiš, ovaj čovjek se obukao kao da je iz Irana. Jeste, vidim se priča na FaceTime sa ljudima iz Irana. Tačno, eto, vidiš tako, samo njegov outfit da smo skinuli i kao, ovo vam je iranska narodna nošnja. Kao, zašto? Zato što piše Iran, to da ništa nema veze s vezom. Ovo je jedan vrlo običan outfit, iskreno. Široka majica. Sad, da, ovaj outfit je najbolji od svih. Iskreno, najbolji. I predobro ti stoji. Još na tetovažu, ludilo ti stoji. Ali, dao predstavlja neku nacionalnost. Ne može, ja mislim da umim. Meni ovo u glavi može bude kao, kako je Amerikanac, Englez, ali onako neki drip. Da, da. Ali, da li može da da se donese do pobede, dovede to. Ne, mislim da ne može. Jedina stvar sekao bi bio dušan, jer bi ja napravljeno uzio ovako nešto. Da, odmaš koliko ti dobro stoji. Video bi mi ovako nečemu, ali da nema ništa od pobjede. Da. Jer nije dovoljno... Nije, da. Ubedljivo da je neka nacionalnost. Nešto jedno bi tebi dobro. Na meni je dobro. Ajde. Odlučiš, samo nemoj Rusa voli. Nikad ne znaš, ćale. Ali možda budem dobra zato što si ti mene poštedao. Dobro, dobro, kao trans žena si. Ti odlučuj, smisli ako hoćeš još dok nešto. Dok se ti preslačiš, ja ću još mislim šta ću. Epo ljudi, mi smo samo želeli da vam javimo da smo mi pronašli pravi italijano outfit i ove italijanske naočare. I moje italijanske srećne naočare, znači, bukvalno su srećne zato što je sve žuto i srećno kad gledam kroz njih. Dobro, ali nisu to moje, to nisu ne, za mene. Ne, ovo je meni Stija kupio za mene, ali dobro mi stoje. Probali smo ih isprnjavni, dobro stoje. Nebitno, uglavnom, našli smo odličan italijanski outfit. Kako dobro, sad da li je odličan? Italijanski. Ne znam da li je odličan. Po mom mišljenju je odličan, mislim, ne baš skroz, ali sigurna sam da Stepa može da iznese nosi, može da iznese to i može ovo da nosi i kasnije i da malo prodobi svoj stil. A pusti ti Stepu, Stepa ima stil neverovatan. Ne svakidašnji. Svakidašnji, ali neverovatan. Da. Tako da, stay tuned! Čaletov finalni outfit je tu. U dve kese, kupila sam stvari u dve različite prodavnice. Usput sam kupila i sebi naočare, ali od svojih para. Nisam iskoristila 100 eura koje sam imala za njegov outfit. I verujem da sljedeći kadar koji ćete vidjeti jeste Čaletov finalni outfit. Tako da ovdje završavamo naše snimanje u tržnom centru. I nadam se iskreno o pobjedi, zato što je mnogo zanimljivo. Iskreno, kolega, lepo je vidjeti te u takvom izdanju. Bez papuča, bez papuča. Papuče su kriminalne ljudi. Papuče ste vidjeli. Ja se izvinjavam, ali moralo je išlo uz tematiku. Ne sam da odajem šta je, oni moraju da pogode. A, u stvari, vi već znate, vamo smo ispričali. Ali... E, sada ova, naše lepe grlite izdame koje su nas oblačile će pogađati. Znači, ti, Tara, moraš da pogodiš šta je, ne, koja nacionalnost je njegov outfit. A ti, Jano, pogodi koji je moj. Ja mislim da se moj... To je očigledniji. Očigledno. Očigledniji. Da, ja mislim, na primjer, ja bi se pre tako obukao nego ovako. Istina da budem. Ja ne mogu da pogodim šta si ti. Jer ja sad razmišljam, Tara, ti imaš veliki problem. Pristupi ovde da Hint, pogodiš. Hint, nisam Mađar. Vidić, ale ja ne znam koja nacionalnost se baš tako oblači. Ali mogu da... Kaži mi, pokaži mi malo neki vibe tvoj. Koji vibe je njihov. Prska je šampanjac na plaži. A, da. Znaš, i onda pijem. Moram reći me, volim na plaži da budem onako dobro. Dobro, sam spretio. Jer ono, iako je ovo debelo, kao da nosim jaknu. Reci, kad bi bilo, kad bi išlo sunce, bi ti ostalo tako... Po crno bi. Ne znam, ali mi kao narod smo uglavnom tamni. Mislim, tamni nismo...
pocrnimo. Dobro, Tara, na prvu, šta misliš? Ko je ovo? Španac. Na prvu ubode. Jeste? Jeste? Ubode ga. Bravo. Čestito. Bravo, eto, Jano, uspeli smo. Ipak smo uspeli da odamo svojim papučama. Mislite ga, no, možeš da budeš ili španac ili grk. Da. Sad. Bolje španac. Ali španac on je neki Ibica španac, znači on sad krenuo... Da. Dakle, šampanjac se pije na plaži, papučice, pravi se, cara ti zapravo možeš odmah krenuti šta na Ibicu. Ništa, ajde, ovaj, zakazujemo let i idem na Ibicu. Otvaranje sezone je počelo na Ibici juče. Jes, da. Mislim da krećemo. Super, super. A sada moj. Jano, dobrodošla. Dobrodošla, bolje vas našla. Iskreno, drago mi je što mi je oblačila Tara, zato što sve bi lepo izgleda. Naravno, opet, ja kažem, prilično lep pomak, onda se stvarao što god da mi obuče. Da ti je obukla kesu za smeće, tebi dobro izgleda. E, ali Tara je stvarno odradila svoj posao fenomenalno. Tara je... Koja je moja nacionalnost? Šta misliš, na prvu, na drugu, na treću? Na prvu i na drugu i na treću, čim sam te videla, bila sam uzmano Italijan. Pogrešila si, ajmo dalje. Šveđanin. Iranac. Jel' tako? Da, da. Ajde, pogodila si isprve. Italijan. Isprve, Italijan, to smo već. Džemperić, majica na kranicu, samo... Mogu je da, mogu je da bude švajcarac. Mogu je da švajcarac. Švajcarac, ali Italijan mi nekako malo više za pantalonice. Pokušali smo, nema više pantalona. Pa šta lepi, Italijan nosi pantalonice. Pa lanene pantalonice, ali i dalje bi rekla da je Italijan. Ne znam da li si primetila da nosim džemper preko džempera. Da, a znaš kako, ono malo nije. Znaš kako mi izgledaš? Kako? Kao da si u Monaku. Dobro. I krenuo, Monačani. I krenuo si da gledaš neki tenis. Pa to sam i krenuo. Da. Subscribe, budite se na kanal, lajkujte video i znate... I pišite, znači sad vi pišite, pošto tehnički nemamo sudije, vi ste sudija. Pišite ko se bolje obuku po nacionalnosti od nas dvojice, jer vi odlučujete, tako da... I lajkujte klip da bi mogli da kupimo kartu za Ibicu. Tako je, tako je. Ja imam, ja sam odeven, bez toga ništa. Volim vas, Glory Days.